Ja sam uvek emotivno nabijen kada sam kod kuće, a to znači ovde. I želim da počnem sa ovim, od korena ne možemo da pobegnemo. Bez obzira koje visine u životu dostigli, bilo gde u kom kraju sveta. Sve možemo da promenimo osim odakle smo, odnosno odakle smo ponikli. Tako je i u mom slučaju. Širom sveta sam bio, živeo, pravio, stvarao nove zgrade, firme, bavio se naučnim istraživanjima i dostignućima i kad pomislim da nema više izazova, nađe se tu neka Banja Luka od kojih iz čijih korena potičeš i gde ne možeš da se izmakneš. Ja sam tu za vas, za grad, za građane ove naše zemlje. Šta god treba i šta mogu da pomognem, naći ću se. A ovaj izazov je i za mene mnogo veliki. Mnoge sam prošao u životu, ovo je jedan od najinteresantnijih za koji ću biti vezan i koji sam u poslednjih dve godine uložio puno emocije, želje, energije da dođe do realizacije. Mi pokušavamo već više od 10 godina, 12, 15 godina da rešimo ovaj problem, da sklonimo ovaj simbol nedovršenosti, neću da kažem rugla, ali nekada pokušaja da se napravi neka velelepna stvar i nismo uspeli. Pokušali smo na najvišem nivou, predsednik je takođe se založio i pre 10 godina i rekao je sve ću da uradim da se to desi i nije moglo da se desi, zato što je bilo 1000 stvari koje su nerešive iz te perspektive tada bile. Danas su se uslovi promenili i zahvaljujući gradonačelniku Drašku, njegovom timu i naravno na kraju je opet bio prekidač ili point kod predsednika države koji je pomogao da se sve to desi. Ovde je bilo 35, ja sam u pravu, 35 stvari koje nisu bile rešene što se tiče imovine. Nije se znalo niti čija je, još od aga, begova i tako dalje, i sa tim uopšte nije moglo da se raspolaže i nije bilo zakonske regulative i osnova da se to, da se uradi eksproprijacija, nemate od koga da je uradite, i to je sada tu. Ovo je stvarno objekat, voleo bi da mi ne bude poslednji, veliki, ali kome ću se posvetiti i koji će biti sigurno završen. E sada, verujem, kao što je predsednik rekao, može tu da bude opet nekih novih problema koji će iskrsnuti, ali tu smo da ih prevaziđemo, što kažemo, svoji smo, razumemo se, ali bitno je da razgovaramo i da se razumemo u tom kontekstu, uvek možemo da idemo napred. Znači, još jednom, želim da se zahvalim pre svega gradonačelniku, ne veličam, ne želim, kako se to u žargonu kaže, šlihtam ili dodvoravam. Ja se nikad nikom nisam dodvoravao, uvek sam bio jasan, otvoren i konkretan i tako očekujem da se i prema meni odnosi i ponoši. Mislim, on kao inicijator, kao kapisla koja je pokrenula sve to i naravno njegov tim koji kažu da je u 4 sata ujutro slao poruke šta treba ujutro da se uradi, da se obezbedi, jer i mi smo imali sumnju do poslednjeg momenta, do juče smo tražili, nema ništa na obećanje, kad imamo papir potpisan da je ministarstvo potvrdilo da zemljište pripada tu i da može da se radi, onda dolazimo. To se desilo juče,
jer su oni tvrdili da će biti i ranije. Ja sam zakazao let, došao ovde. Da se nije desilo, ne bih došao i ne bismo stavili već kranove koji će, iako je bilo 100% izvesno da će se to desiti, ali ranije je bilo 100% izvesno, pa se nije desilo. Tako da, čestitam vam na ovom velelepnom projektu, jedinstvenom. Meni je zastao dah, sedeći ovde i gledajući na skrin, na ekran, kako to izgleda, nestvarno kao Space Shuttle, i tako će izgledati i Banja Luka, odnosno ovaj naš kraj, će biti prepoznat u celom svetu po ovom objektu, a iskreirao ga je i idejni arhitekta je Hani Rašid, koji je u svetu priznat, poznat, prepoznatljiv. Hvala vam i srećno, srećno nam svima, sretno gradu, sretno građanima, sretno vladi, sretno gradskoj vladi. Hvala vam. Toliko od mene.